pilići, zeke, cvetići, šarena jaja i dečije osmesi. Ima li šta lepše? Bazar u vrtiću Pionir u Jagodini organizovan je pred veliki hrišćanski praznik Vaskrsa, sve kako bi se pomoglo malenom drugu Gavrilu, kome je potrebno mnogo novca da bi bio zdrav. Zato su se i u ovu humanitarnu akciju priključili svi. Roditelji, deca, vaspitači, donatori. Na nivou čitave predškolske ustanove Pionir krenule su ovakve humanitarne akcije i ovo je samo početak, bit će ih još tokom godine. Nadamo se da to postane tradicija, jer ono što uvedemo i što se pokaže kao dobrim ne treba ni menjati, a svakako ne nešto što je humano. Pivarac je započeo i otvorio ovu humanitarnu akciju. Čitava ova nedelja, nedelja pred Uskrs, je u humanom duhu i ovde su vaspitači sa dečicom pravili i osmišljavali sve ono što je vezano za Uskrs, ali sve ono što će biti deo ove humanitarne akcije. Skoro 100.000 dinara je prvog dana u pivarcu objektu sakupljeno, jedan mali objekat, jer možemo reći da je on najmanji objekat u gradu sa najmanjim brojem dece. Možemo onda očekivati ovde mnogo veći broj, mnogo veću cifru, s obzirom da je ovo centralni vrtić i nadamo se tome, a to govori da su Jagodinci humani ljudi, da su naša deca od malih nogu naučila da vrednuju stvari kao što je humanost, jer se ovde o tome i uči sa decom svakodnevno. Glavni prodavci i ovoga puta mališani iz vrtića, kupci, roditelji. Ove lizalice, zečiće i ovu i ove zeke prodajemo kesice sa ovim lizalicama i bombonicama. Kada kupimo ovu kutiju ovog lepog zeku, ubacimo novac u ovu veliku kutiju. Kome ide taj novac? Gavrilu. Ima ovdje neka čebenca za bebe i tako dalje. Ko je pravio tog lepog zeku? Vaspitači. Jeste pomagali vi? Da. Imamo bebe, imamo nececeri, imamo ovdje sve. Celokupan program upriličili su svojim muziciranjem učenici osnovne muzičke škole Vladimir Đorđević iz Jagodine, a nisu izostali ni pokloni za našu TV ekipu. Dečiji osmeh i radost darivanja i ovoga puta nisu imali cenu.